Motociklisti spadaju u jednu od najugroženijih kategorija. U saobraćaju neki od njihovih najčešćih grešaka su nedostatak iskustva u manipulaciji motociklom pri malim brzinama i naglim manevrima, objašnjava Andrija Milenković, trener bezbedne vožnje. Kako bi podigli nivo svesti kod vozača i povećali njihovu bezbednost u saobraćaju, na treningu su radili vežbe kontrole motocikla, kretanja i zaustavljanja, kao i kratke promjene pravca. Iskustvo nam je pokazalo da ovakvi treninzi bezbedne vožnje značajno podižu nivo znanja motociklista koji na njima učestvuju. Samim tim oni postaju bezbedniji učesnici u saobraćaju, time što više poznaju svoje sposobnosti kao i sposobnosti svojih vozila. Jedan od motociklista koji je došao na trening je i Strahinja Arsić. Vozi oko 5 godina, na treningu je učestvovao i prošle godine, a kako bi upotpunio svoje znanje, došao je i ove godine. Uglavnom zato motociklisti moraju da obraćaju više pažnje i moraju da obraćaju pažnju na ostale učesnike u saobraćaju i da paze, na primjer, na položaj. I Saveta za bezbednost saobraćaja grada Subotice kažu da je ovo treći put kako organizuju trening. Ove godine interesovanje je bilo daleko najveće. Imali smo priliku ranijih godina da vidimo kod lica koja dosta dugo voze motocikl, praktično mogli bi se rekli da su veterani, da su vrlo iskusni, a da nisu znali da pravilno sede na motoru, da pravilno drže volan, da imaju pravilno pripremljene prste na kočnici ili na kvačilu i slično, što u rizičnim situacijama, onim krajnjim graničnim situacijama koje razlikuju da li će se desiti možda saobraćaj nezgoda, da li ćete pogrešiti ili nećete, može da vam život znači. Tokom nedelje u okviru dve kampanje Saveta za bezbednost saobraćaja 800 do 1000 dece prošle obuku na montažnom i virtualnom poligonu, dok je 400 maturanata srednjih škola prošla edukaciju na temu bezbednog saobraćaja.